Preduzetništvo je djelatnost usmerena na pokretanje, organizovanje i inoviranje poslovanja preduzeća radi ostvarivanja dobiti. Dobrog preduzetnika odlikuje kreativnost, poznavanje posla kojim je naumio da se bavi, zatim tržišta, uočavanje potreba ljudi koje nisu adekvatno zadovoljene. Pored znanja i maštovitosti, za uspeh u biznisu potrebna je i hrabrost za prihvatanje rizika, ali pre svega početni kapital. Niš je poznat po dobroj hrani i piću, kao što je pečenje i roštilj. I nije ni čudno što jedan od naših današnjih ugostitelja počinje i time da se bavi, Miloš Matić, koji je otvorio pečenjaru na Cvetnoj pijaci u Nišu. Odlučili smo se da otvorimo pečenjaru iz razloga što smo već u tom poslu. To je i moj otac i moj deda su radili sa prasadima, trgovine. Imam 4 radnika zapošljena i svoju suprugu, svi su romske nacionalnosti. Pored Miloša, još jedna uspešna preduzetnica u Nišu je i Dragana Ramić, koja se bavi istim poslom. Počela je od pradede, koji se bavio prodajom, trgovinom prasića, uslužnim klanjem, tov malih prasića i onda smo mi, ja i moj burazir, došli na ideju da to možemo na jedan moderan način da izbacimo naš proizvod na tržištu. I onda smo tako došli do ideje da otvorimo radnju i da u radnji imamo i prasetinu, i jagnjetinu, i piletinu, i preradu, naš domaći proizvod. Do dobrog pečenja da bi se stiglo, mora broj 1 prase da bude dobro hranjeno, gajeno. Mi imamo našu farmu, prasići su sa naše farme, gde se hrane kvalitetnom hranom, ide malo više ječma odnosu na ove druge žitarice, jer kad je u pitanju ječam, tad prase dobije više na mesu i manje je masnije. Koje prase je najbolje kilaže? Od 25 do 30 kilograma. Šta ga to čini najboljim? Pa zato što je to prase koje je, tako ja ga zovem, najslađe prasence od 25 do 30 kilograma. Jer sve već preko 30 već počinje da bude masno i ovo i ono, i zato. I onda je to pečenje to što bi trebalo da bude top. Dobar dan. Dobar dan. Uvijek imate prasetinu kako? Uvek, svakog dana imamo svežu prasetinu i imamo naše domaće proizvode u ponudu. Jagnjetina nešto? Jagnjetina trenutno nema. Biće. Biće ovih dana, naravno. Biće obaveštenje kada bude bilo. Onda vidimo se u 4:30. Vidimo se, hvala vam, prijatno. Tu dolaze ljudi iz raznih zemalja da kupuju kod mene pečenje. Znači nisu samo Romi, već svi uzimaju. Dolaze ljudi iz inostranstva, iz drugih zemalja, iz Beograda da kupuju. Ko odluči da otvori svoju pečenjaru, prvi savjet bi bio da ima neku početnu dobru lokaciju. Lokacija je mnogo važna, gde ima dosta ljudi, gde može da se vidi ta radnja, to je broj 1. Onda ima kvalitet usluga i da bude uporan, da radi, da to što radi, da voli da radi. Ponosan sam na sebe što sam nešto počeo sa suprugom, da nešto stvorimo naše, da imamo nešto. Dobar je osjećaj. Normalno da sam srećna i da mi je lepo u ovom poslu. To je normalno. Svako voli da bude uspešan. I prelep je, taj osjećaj ne može da se objasni kad čovek ispuni neki svoj cilj ili neku svoju želju. Taj osjećaj je izvanredan. Zahvaljujući našem poslu i tome, imamo da priuštimo sebi i putovanja, i zimovanja, i more, i letovanja. Ove godine smo bili u Crnoj Gori, u Budvi smo bili tačnije. I proveli smo se fantastično. Prelepo je bilo. Dobio sam podršku od Redija, to je šurilica, dobio sam šurilicu za prasiće. Znači mi to jer u sezoni kad su slave, kad je Nova godina, Božić, onda malo tad imamo problem sa klanjem. Mnogo znači jer mnogo brže radimo, mnogo nam je lakše. Sad ovom prilikom želim da se zahvalim Redi organizaciji koja nam je mnogo pomogla u vidu vetrine, grila i ostalih ovih aparata koje imamo kući koji ne mogu ovde sve da stanu.
Inicijativa za razvoj romskog preduzetništva REDI međunarodna je organizacija koja podržava pripadnike romske zajednice u njihovom pokušaju da se ostvare kao preduzetnici. Mi na neki način, kroz naš biznis klub, spajamo i preduzetnike. Formirali smo taj romski biznis klub u Srbiji, oformili smo core grupu od 10 uticajnih romskih preduzetnika koji su jako dugo u poslu i koji imaju određeni broj zapošljenih. Takođe formirali smo i odbor za poljoprivredu, kao i odbor za ljude koji se bave proizvodnjom tekstila. Šta je naš cilj? Naš cilj je da ih umrežimo, da oni pre svega imaju neku saradnju međusobnu, a kasnije da sa zajedničkim njihovim inicijativama možemo da budemo neki njihov glas kako bi pospešili svoj biznis, kako bi bili što uspešniji. Tako da ima potencijala. Dosta godina se radilo na obrazovanju Roma. Mislim da je sada stvarno i vreme da se radi i na zapošljavanju. Napomenuli ste da pružate podršku samim preduzetnicima, pa nam recite kako je bilo pre, a kako posle, nakon pružanja same podrške. Osvrnut ću se, na primjer, na digitalizaciju biznisa. Na samom treningu preduzetnici su bili jako skeptični što se tiče digitalizacije, neki su imali uverenje da oni znaju kako treba da se reklamiraju. Međutim, na treningu su naučili neke nove stvari. Nakon treninga, kada smo mi otišli na teren kod njih, naučili smo ih te neke metode kako je najbolje slikati, snimiti svoj proizvod ili uslugu, kako brendirati svoju firmu. Otvarali smo im Facebook stranice i na Instagramu takođe. U planu nam je izrada sajta za neke preduzetnike kojima je to potrebno. I onda samim tim njihov biznis se povećao nakon što su odradili dobru reklamu. Što se tiče korisnika koji su uzeli kredit kod nas, mogu da kažem da 80% korisnika koji su aplicirali za kredit i dobili kredit, da su to start-up biznisi, da su to početnici. I za sada im jako dobro ide. Znači, potrebna im je ta početna podrška. Bitno je da imaju dobru ideju, da znaju šta žele da naprave od svog biznisa i tu smo mi da im pomognemo za sve ostalo. Malo se stvara slika da Romi nemaju pojma o biznisu. To je tolika predrasuda i laž. Recimo, na drugom programu smo imali konkurs imali smo 25 mesta za romske preduzetnike koji će pohađati naš trening o digitalizaciji svog biznisa. Očekivali smo da ćemo imati negde oko 40 prijava. Međutim, stiglo je 124 prijava. I stvarno sve prijave su bile jako dobre. I stvarno smo bili u nedoumici da ne pogrešimo i konsultovali smo se non stop međusobno kako odabrati od svih tih prijava 25. Mi smo videli da su ti naši romski preduzetnici jako skromni ljudi u stvari. Da kada smo otišli na teren videli smo koliko oni u stvari imaju znanje i koliko su u stvari sposobni, ali su jako skromni, što je mene poprilično iznenadilo. Jako su skromni, jako su marljivi i jako su voljni da pomažu jedni drugima. To su neka standardna zanimanja. Ali imamo i neke specifična zanimanja. Kao što je proizvodnja, recimo, hleba bez aditiva, kao što je, na primjer, suši restoran, kao što je, na primjer, izdavanje brvnara na Staroj planini. Tako da i nama je to bilo jako zanimljivo, a verujem da i svima drugima kada čujete da postoji Rom koji izdaje brvnaru na Staroj planini. Program podrške preduzetnicima ne koriste samo ugostitelji. Među njima je i naš kolega novinar Torkijan Redžepi. Mi smo 2011. godine oformili jedno udruženje građana u okviru kojeg smo 2015. registrovali i mediji koji danas već funkcioniše dugo godina. Dakle, već punih 11 godina radimo na informisanju romske zajednice, ali i drugih i smatramo da je informisanje možda i jedina mogućnost u borbi romske zajednice u ostvarivanju svojih prava, ali i obaveza. Kakvu vrstu podrške ste dobili od REDI-a? Pa
Iskren da budem, znači mi u našem mediju posjedujemo ono što bi trebalo za jedan rad na informisanju romske zajednice, tipa kamere, mikrofone, nešto od stalaka i tako to. Ali aplicirali smo kod Redija i za jedan dron, za jedan malo računar novije generacije, što se kaže, za rendovanje i pripremu tog video materijala. Želimo da naš posao malo proširimo na taj način da ćemo, pored informisanja, raditi i na snimanju svadbi, veselja, konferencija koje se tiču, naravno, romske zajednice sa više kamera, iz više uglova. Smatramo da je to nešto sad modernije i da bi to moglo da da i nama jedan vid veće zarade, a i da zaposlimo najmanje još 2 ljudi koji su voljni i željni da nauče zanat, ali, boga mi, u Nišu toga baš i nema. Iskren da budem, ja dugo godina radim ovaj posao i kad god popričam sa nekim mladićem ili sa nekom devojkom, dakle, o ovom poslu, nekako su puno rezervisane i shvatam, iskreno rečeno, nema ovde, u ovom poslu nema nekih velikih para, tako da ljudi uglavnom se opredeljuju za neke druge poslove, ali eto, ja bih iskoristio priliku da mladi, naravno, trebalo bi da se bave ovim poslom, jer ipak svet ostaje mladima i oni bi trebali da vode i nose ovu našu priču. Mišljenja sam da priča o Romima sami pripadnici romske zajednice mnogo bolje da ispričaju i da prikažu u javnost. Dosta je, znači, da samo kad je 8. april, ne znam, Đurđevdan ili Vasilica, ti neki tradicionalni praznici, i onda se pominju pripadnici romske zajednice. Znate, država, ako pogledamo 2005. godine na ovamo, čini dosta toga. I po pitanju tih strategije, tih drugih lokalnih dokumenta koje se usvajaju, ali sve je to dobro. Međutim, ukoliko nema u toj priči medija, pogotovo romskih, onda to nije toliko vidljivo. Znate, mi možemo da kažemo da su milijarde date za poboljšanje položaja života romske zajednice, ali bez toga da se prikaže na medijima, to kao da se nije ni desilo. Šta mislite o romskom preduzetništvu i koliko je ono važno za generalno postavljanje slike o Romima? Ovo preduzetništvo je jedan, po mom mišljenju, dobar korak, ali preduzetništvo je nešto za šta ti treba velika hrabrost. Jer preduzetništvo nosi za sobom i veliku odgovornost. Zato svaki Rom ili Romkinja koja se odluči da se bavi tim preduzetništvom, to je za svaku pohvalu. Ja znam da mi danas imamo Rome i to veoma uspešne preduzetnike u svim gradovima u Srbiji i to je nešto što je dobro. To će u suštini i promeniti taj stereotip, tu predrasudu o nama da smo mi neradnici, da mi ne volimo da radimo, da smo mi paraziti društva. Eto, ovo je jedna od prilika i naravno država je tu koja treba da pruži tu šansu, naravno i nevladine organizacije i međunarodne organizacije, razni donatori, eto, da daju tu šansu svima nama da budemo jednaki u društvu u kome živimo. Miloš, Dragana i Turkijan su dobri primjeri preduzetnika koji su prepoznali svoje talente, znanja i sposobnosti. Iskoristili su šansu koju im je društvo ponudilo i sada su uspešni ljudi, poštovani u svojoj i široj zajednici. Svojim uspehom i društvenim statusom, kao pripadnici romske zajednice, šalju poruku da svako može da uspe ukoliko pronađe sebe i odvažno se otisne dalje od obale za koju ga vezuje pasivnost.